ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, je vrdo. Telepromptujem, telepromptujem, telepromptujem. Ja moram reći da vi imate pelu. Aj smrde vam noge. Vazduhohova. Vaši ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić i prva dama Dragica izgleda da se prilično plaše bakterija, jer im građani Srbije plaćaju hemijsku i biološku proveru ispravnosti vode u spoljnom i unutrašnjem bazenu u vili na Dedinju. I to svake nedelje. To zadovoljstvo samo za ovu sezonu plaćamo najmanje oko 400.000 dinara. Nijedan izabrani predsednik Republike nije toliko žurio da se useli u državnu vilu na Dedinju kao Tomislav Nikolić. I eto, uselio se. Da bi predsednik države i prva dama mogli bezbedno da se brčkaju, bez opasnosti od bakterija i drugih pošasti koje vrebaju u bazenu, ostavljena je mogućnost da se po potrebi obavlja i vanredna kontrola bazena. Pa pokondirana tikva, ona ne zna drugačije. Ona misli da tako treba. Zanimljivo je inače da se provera kvaliteta vode u predsedničkim bazenima obavlja podjednako često kao i na javnim bazenima u Beogradu, gde nedeljno ima i nekoliko hiljada kupača. Ona misli da tako mora. Inače, supruga predsednika Srbije, Dragica Nikolić, gotovo nikad ne ponavlja odevne kombinacije, a nijedna od njih ne košta ispod 1000 evra. Više jednog dana Dragica Nikolić na sebe navuče garderobe i nakita nego što je godišnja plata predsednika Republike Tomislava Nikolića. A nikad niste mogli da je vidite u istoj odeći i sa istim nakitom. Evo sad je zlatne kapute počela da nosi. Budući da je plata predsednika Tomislava Nikolića 150.000 dinara, pitam se odakle njegovoj supruzi novac za odevne kombinacije koje potpisuju i svetske modne kuće, čiji samo jedan model iznosi koliko i predsednička plata. Ja rinta, rinta po celu noć i dan, samo tebi da dam rinta, a tebi malo ješ da bi više od mene. Koliko su Nikolići široke ruke kad se troše državne pare pokazuje i ogromna delegacija koju je predsednik Srbije septembra prošle godine poveo u Njujork na zasedanje Ujedinjenih nacija. Među brojnim putnicima našla se i snajka predsednika Milica Nikolić. Kako i u kom svojstvu se snajka našla u državnoj sviti, kao i ko je platio troškove njenog boravka u Americi, do danas nije razjašnjeno. Skupe stvari, oh, skupe Ferrari, oh, eure marke, kune, dinari i dolari. Moji šarplaninci su mi najpouzdaniji, oni su ogromni, jaki, moćni. Jedan se zove Tomislav, a ženka se zove Dragica. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem, hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, je vrdo. Telepromptujem, telepromptujem, telepromptujem. Ja moram reći da vi imate pelu, a i smrde vam noge. Vazduhohova. Vaši ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Niste belosvetski ološ. Tišina tamo.